Koja je, Kristina, po tvom mišljenju neka najbolja riba danas? Pa, eto, ja sam rekla, meni Nina Lečić, recimo, lepo, eto, što svoju teki tiče, šta znam. Moram još nešto da vas pitam, pošto ljudi komentarišu veliku razliku u godinama između vas dvoje. Šta ako se desi da ti poželiš možda nekog mlađeg dečka? To neće se desiti sigurno. Imala sam mlađe, pa eto, nisam bila zadovoljna očigledno. Pa ne, ja sam to baš komentarisala sa još novinara i sve to. Ja zaista rekla sam da je to možda negde je logično sa tolikom razlikom u godinama, da bih možda u nekom segmentu u našoj vezi potajno onako negde pomislila je osjeti se ta razlika u godinama ili nešto. Ja to zaista nikad nisam osjetila. Baš sam rekla, on je hiperaktivniji od mene 10 puta, življe mene 10 puta brži. Ja sam mislila da je to nemoguće, znači temperament, ono, kao da ima 15 godina. Znači, poklopile su vam se energije. To je ono prvo što je kod nas sve i kliknulo.